Dobro večer. Evo ga i ovaj. Šta kažete? Hoće nas zatvoriti za vikend. Oni kažu bit će zatvaranje, da će biti. Samo kafić. A ovako ne. Ne, I frizerske radnje. pa mora da Je, radi. pa dobro. Srbija ne sme da stane. Aha. Što bi rekao Sloba, Srbija Srbija ne se sme da saginjati stane. neće. Što bi rekao Sloba Samo pokojni, kafane, ostalo mora Srbija da- se saginjati neće. Sad ćemo da otvaramo javne kuće, to ne podlaga To je tačno, najstariji zadatak mora da napreduje. Da. Mora da rade, sad Mora. Da. Dobro večer. Sad tek javne. Meni isto. Evo smo 147. puta, tako? Bravo za I šta misliš, hoće biti zatvaranje, kažu za vikend, zatvaranje policijski čas, ovo, ono, levo, desno. Šta mislite o tome? Neće biti. I ja mislim. Neće. Šta vi mislite? Evo, da pitamo, šta ti misliš? A, Kaže, mala nema od guca. toga ništa, kaže. Pa nema od toga ništa, pa naravno. Nema šanse. To bi bilo. To bi... Doduše, šta si ti čuo? Čuo si do 5 sati pomeraju. A do pesa pomeraju. Ne, sad one kafiće Zatvaraju umjesto u 6 zatvaraju u 5. Prodavnice rade do 6. Na kraju pravit ćemo mi u stanovima kafane. I apoteke, hrana, i niko ne radi subotom i nedeljom. Opa. Niko, da. Subotu i nedjelju niko ne radi, znači free. Onda u subotu i nedjelju samo pijemo. Znaš šta, to su te mere korak po korak, oni misle Korak da će po tako korak, narod da step vide, by step. da vide dokle mogu i kako će narod na šta da reaguje, ali ja se iskreno nadam da će decembar da sve to dovede u red. Aj, nadamo se da će narod to da više ne može da izdrži, jer zateže slastiš, pa Jeste. mora da jednom da se U decembru prekine. će se početi raščišćavati. U verujem. decembru da se račišćava. Od Ajde. januara krećemo sa zatvaranjem. Kojeg zatvaranjem, izvini? Zatvaranjem ovih što sad A, uvode krizni mere. štab zatvaramo. Da, zatvaramo sve njih. Mislim, hapsimo krizni štab. Hapsimo sve. Red. Pa Italijani su već uhapsili njihov krizni štab. Pa, nećemo se zadržati samo na kriznom štabu. A, Nastavit sve ćemo i redom. dalje. Onako redom, onako Red je, ad hoc. Znaš onu pesmu, došlo vreme da prate i mene. Upravo, Tako Dakice najbolja, Tako svaka ti će čast. biti, tako će biti. Svako dobro, Preokrene se. Naravno. Sve najbolje. Ćao. Da izdržimo. Ja baš ti dobro stojim. Dobro večer. Šta mislite, da će nas zatvoriti od subote, nedelje, vikenda? Šta mislite o tome? Kao što u novinama kažu. Ne verujem. Ne, ja mislim da neće. Ni ja ne verujem. Ne verujem. Ja mislim da ne sme. To je samo ispipavanje. Samo da bi paniku napravio, da bi se plašio i to je sve ono ostalo. Polako, bit će nešto. Šta vi mislite? Hoće biti zatvaranje od vikenda, kao što kažu? Moramo ovdje se odgašimo da se družimo. Kao što kažu od vikenda, da ne nagoveštavaju ono totalno zatvaranje, nego samo pomeranje granice, zatvora ili tako veše. Mislim da je to apsolutno nepotrebno, da je to samo demonstracija sile i bezobrazluka od strane vlasti u odnosu na narod koji tretira kao stoku. A mi nismo stoka, nego ipak narod i treba da reagujemo jer suprotstavimo tome. Slobodarski narod. I stalno, jeste, to je borba za našu sopstvenu slobodu. Upravo tako. Hvala. Druga bi bila. I šta kaže, za novu godinu Sve kafane raspravljaju. sve kafane raspravljate, a? I one sa šipkom i bez šipkom. Pa mi smo... i sa šipkom. A znam. Ako dođemo do šipke, onda lako će. Potvori javnu kuću. Šta te Pa vidi? brate, šta ti kažem? Sad može da radi to Ko o protiv. čemu